Dangerous. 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 Šuti. 3, 2, 1. come on, face. Oh fuck, ne smijem pjevat. Osim ako ne želiš dobiti di se ide. Aha. O! Oh, follow. Ja ne. Ne, nemoj past, dobre. O! Kaj si cijeli uspio? Da. Ja ne mrem ni ono. What the fuck? Evo ga. Isuse, ne mrem, brat. Brate, mili. Već vidim kako će ova utrka biti predivna. Shit, zaboravio sam kupiti stike bombe. Proximity mines, valjda. Da. A sve ti je to isto. Jesi prošao? Da. Shit, ima ti još jedan. Full sam checkpoints! Ne! Ajme! Respawnaj se, ajde. Drugi sam. Kaj to za čepin, A kaj ne govori? ti. Kaj? Di je checkpoint? Nemam pojma. Koji? Di je checkpoint u ovom tunelu? Skroz gore! Jesi ti isto full checkpoint? Ha? Ne, ja sam naprijed. Pa jesi ti full checkpoint onaj? Nisam. Kako? Jep. Ja ga nisam ni vidio. Jesi ti na onom jesi prošao iz prve one wall ride? Koji? Onaj, kaj ide u spiralu. Da, iz prve sam prošao. Ne, nisam ja sam sad respawnam na tom. Da, ja znam da se ne respawnaš pa te prelagam. A di si ti? Na tom. Oh my god, ne, drugi sam. Daj, respawnaj. Nisi drugi. Ja sam jako iza tebe. Nisi uopće, ja se moram Joooo, kreni se! Kako mrzim ove tunele. Zašto? Stalno Ne, dobre. Ti si u tunelu. Pa nisi ti onda tako daleko. Da. Shit, dobre. Pravio sam backflip slučajno. Ti si prošao tunel, jel da? Da, ja sam u tunelu. A taj tunel! Ja sam mislila da pričaš na neki drugi. I loop ti loop! Ti si u onom tunelu gdje je loop ti loop. Ne, ja sam ti u onom crnom. Koji crni sad, čovječ? Shit. Ne, dobre, nadam se. Ne znam jel to. Joj, ne, tam sam bio stavio A taj bombu. crni! Joj, ne, bio sam samo stavio bombu. Shit. Znači, stat ću na nju. Ne, ja ću stat na svoju. Kako? Pa ne umreš kad staneš na svoju, to znaš? Da umreš. Ne. O, gle fakat. Kažem ti. Joj, ne, onaj wall ride. Ti si u narančastom, jel da? Tunelu. Bezobrazniće jedan! Ne. Daj mrš, ja nemam stiki ove proximity mine-ove. Baš me boli da. Ja sam najbolji igrač GTA 5 na svijetu. Baš. Jesi ti prošao wall ride? Ne! Kaj je? Nemoj. O ne, stići ćeš me. Ja sam tek na wall ride-u. Stići ćeš me svejedno. Ne, pa sam na wall ride-u. Nemam više proximity. Hehe. Znači sve si ih iskoristio. Nešto mi govori da ti svoje nisi. Jesam! Strah me kad to govoriš. Zašto? Di si ti?
Aši, Ja sam u tunelu. kojem? Ima ih 30, ono. U plavo-crvenom. Zezaš me. To je tak blizu meni. Joj ne, mrzim taj tunel. Zašto? Pa svaki put padnem na ono, na krov. Ja mrzim onaj veliki, ogromni tunel, zato što sam preletio zid. Ja mrzim jer ne mrem igrat s kontrolerom. Vidiš, opet sam pao, pa... Ček, ti igraš s kontrolerom? Ne mrem igrat s kontrolerom. Zašto? Znaš da pa ne radi mi. Aha, da. Di si ti, u onom drugom crveno-bijelom ili ono iza onog kao wall ride Sad sam u drugom. A shit. Da čekaj me malo. Ma mrš. Šta? Hoću pobijediti. Daj, ajde. Pobjedio si me u prošloj, nema šanse. Kad sam te pobio? I još mi se krešala, ja sam trebao biti prvi, onda mi se krešala glupa igra. Znači doslovno ono, bio si na cilju i sam. Ovo sad mi ljudi šalju poruke dok igram. Sad ne znam da gledam ili ne. Ne. Nemoj zvat! Pa sam pao dole. Ajde, okreni se! Roko me zove, a.k.a. Croking. Da. Come on sad. Ajde, sad ću javimo ga se, zvat moraš mi se javiti. nakon utrke. Ne, javimo se, ajde. To će javimo biti moja prednost, ajde, to će biti moja prednost. Javimo se i malo razgovarati. Halo Roko! Ne laže, nisi. Snimam! Čekaj, sad ću te staviti na zvučnik sam da prođem wallride. Doslovno ne serem, odgovoriš. Sam čekaj trenutak. Lažeš. Ja sam na drugom. Ne lažem, Di si ti? Ja sam na drugom onom tam crveno-plavom. Naranđa sam. Prekinuo mi je lik. Aši. Da ti znaš šta sam ja upravo učinio i onda sam to usrao. Ja sam u crnom tunelu, ti? Ja sam, ajme, di si ti? U crnom tunelu. Ja ću sad kod one spirale. Di, kod koje spirale? One velike. One wall rides. Ona je veliki kad ide u zrak. Nemam pojma šta je. Wall ride onaj. Ma da. Isuse Kriste. Ja sam tek sad na trećem krugu. Pa di si ti? Sad sam u crveno-plavom. Ne, nisi. Dobro daj faka čekaj čovječe, znaš ti di sam ja? Nemam proximity mine, pa mi se ne isplati čekat. Daj čekaj, fakat molim te, ono... A ne mrem te u tunelu čekat. A možeš! Kad izađeš iz tunela, onda odmah, ono... Sam stan. Jo, ne, nemoj. Daj molim te. Pa da me pobjediš. Pa ne, nego... Ne! Ne! A jebo... Daj faka, čekaj, ajde. Pindrela sam dobio. Ajde, čekaj. Ne. Di sam otišao? Daj čekaj. Jel čekaš? Da Evo, pogodim, onak sam ne, pao, jel evo, da? pao sam. A wow, welcome. Čekam te evo 10 sekundi, kaj hoćeš? To mi ništa ne vidi, ajde, samo ti vozi onda. Okej. Nemoj otić! Jo, di me spona! Kako mrzim moje kaj se vrte. Predivno. Face. Završio si. Prvi! Kaj je bilo? Krešao ti se? Ma neću igrat, brate, neću. Kaj ti se krešao? Ma da, ne, nema šanse, brate, neću igrat. Onda idem ja biti prvi. Koji vrag?
Sad si otišao. Ok, očito sam sam. Idemo završiti utrku. Najvjerojatnije mu je ona bila ispred finish line-a. Bio sam ispred finish line-a! Znao sam. Pa, korak! Ček, zezaš što? Bio si Ne, ispred... bio sam ispred finish line-a! Ček, zezaš me. Opet! Možda ti ne može podnijet ono, možda zbog... Kako mi ne može kad sam snimao, koliko puta sam snimao? Ne podnijet, nego možda ti ne može zbog ovog. Možda pred finish line-om ono nešto se dogodi. Čovječe. Ajde, ulazi opet. A, mrš, neću igrat. Zašto? Hoćemo onda nešto drugo. Ovak igrac. Ajde, da dobro, vidim. evo ga, ja sam prvi. Pa goni se ono, 2 utrke za redom si prvi, ja sam trebao biti prvi ono, krešala mi se igrica oba 2 puta. Ha. Jej, sad mi se na level, odnosno rank.